Kratko, na ulici grada Beograda da vidimo gde se nalazi naša ekipa. Ivane, dobro jutro. Ja imam privezak Crvene zvezde, navijam, a ti? Dobro jutro, Katarina, dobro jutro, Srbija. Evo ja se nalazim na Vračarskom platou ispred hrama Svetog Save. Imam jednu zanimljivu priču koju bih voleo da čuju svi naši građani i nadležni organi koji bi možda mogli i da pomognu. Moj sagovornik je Aleksej Anisimov, državljanin Rusije. E sad, cela priča izgleda tako što mnogi naši državljani žele da postanu državljani, recimo, Nemačke, Amerike, Francuske, Engleske ili upravo možda Rusije ili Kine. Retki su slučajevi kada neki državljanin Rusije želi da postane državljanin Srbije. Upravo je to primer i u današnjem razgovoru sa Aleksejem, ali tu postoji sjaset problema zbog čega jedan Rus, mladi Rus koji već 20 godina živi ovde, ne može da postane državljanin Srbije. Aleksej, dobro jutro, hvala ti što si nam se obratio i pokušavamo svi na neki način da nađemo rešenje. Šta je zapravo problem da ti postaneš državljanin Srbije? Pa problem je to što sam imao prekid u prijavljanju boravka i onda su godine koje sam bio ovde pre toga poništili i krenuli smo sa viziranjem opet. Znači, trebam 5 godina stalnog boravka da bi ispunili uslov za stalni boravak i onda 3 godine stalnog boravka da bi ispunili uslov za državljanstvo. A ja sam bio prekinuo, ovde sam i školu završio, osnovnu i srednju, i kad sam uzeo da sređem papire, vidio sam da mi je taj boravak istekao i onda sam krenuo ponovo i sada sve iz početka. Dakle, problemi su u tome što imaš prekide u prijavljivanju zapravo, ali ti si konstantno 20 godina. Kako si uopšte došao do Srbije? Pa došao sam sa majkom ovde kao mali sa 6 godina, a nemam problem toliki sa prijavljivanjem boravka, nego što su te godine koje sam bio ovde ranije nevažeće, kao da nisam i bio u državi, ako imam diplome, da sam ovde pohađao i osnovnu i srednju školu, nisam sigurno putao iz Rusije svaki dan da bi išao u školu. Tako da, 5 godina, znači u školu idete 11 godina, 11 godina ste najmanje morali da budete ovde da bi je završili. Jel ti govoriš ruski? Pa slabo, srpski. Znači tvoj zapravo negde maternji je u stvari srpski? Pa tako, nekako, pošto srpski. Ti, znači, si učio školu ovde i radiš ovde. Na koje probleme sve nailazi državljanin Rusije u Srbiji, zapravo zašto tebi treba državljanstvo Srbije? Ti nameravaš da živiš ovde, ne da se vratiš u Rusiju? Pa nameravam da živim ovde, a problemi su ti što ne možete da se zaposlite, na primjer, s tom vizom koju platite 19.000, vi ste ovde kao turista, znači na godinu dana vam je to i nemate, apsolutno ne možete ni socijalno jedno da platite privatno, znači ne možete ni da se zaposlite, morate da radite radnu dozvolu, za tu radnu dozvolu vam treba oko 15.000 sve ukupno kad sabere i treba vam neko, pošto sami na tu moju vizu koju ja dobijam na osnovu polusestre ovde, ne možete da izvadite radnu dozvolu, treba da živite sa nekim vanbračno da bi mogli izvaditi tu radnu dozvolu. Gde i sa kim ti zapravo živiš sada? Živim sa očehom i polusestrom u Banatskom Novom Selu. Znači ti u Rusiji nemaš nikoga i ne želiš da se vraćaš tamo? Pa nemam nikad, nisam bio od kad sam došao ovde, to jest nisam ni napustio ovde u zemlji, jesam jedan jedini dan i to u Bosnu kad su mi rekli supa da mora zbog viziranja. Tamo niti imam kontakt, niti planiram nešto da se vraćam, tako da volio bi da ostanem ovde. Dakle, tvoji su planovi da ostaneš i da živiš i da radiš i da se jednog dana oženiš ovde. Kako misliš da reši? Evo vidimo primere da razni državljani dobijaju na neki način naša državljanstva. Zbog čega ti trenutno ne možeš da dobiješ to državljanstvo? Jesi se obraćao odgovornim, odnosno organima koji to rešavaju? Pa, obraćao sam se, ali, naprimer, pisao sam i predsednikov generalni sekretar Nikola Selaković, ja mislim da se tako zove i preziva, odgovorio da predsednik nije u mogućnosti da mi pomogne, zato što tako bi kršio Ustav Republike Srbije, i kao prosledit će moju molbu Ministarstvu unutrašnjih poslova, međutim, ta odgovor još nisam dobio, iako je pisalo da će biti obavešten u zakonskom roku, sad ne znam koliko je zakonski rok, par godina, ne znam, ni ja sam. Obraćao sam se i Ministarstvu unutrašnjih poslova, isto odgovor nisam dobio, tako da stvarno ne vidim kako ostali, jer vidim mnogo primera da su dobijali državljanstva, a da nisu provodili ovde
ni mesec dana, kamoli 20 godina. Jesi probao da pitaš i da objasniš da si 20 godina tu i da imaš i diplome i dokaze da si bio tu? Je li samo zakon problem u tome? Pa samo je zakon problem u tome, zato što ljudima znaju, u Pančevo idem u SUP kad obnavljam vizu, oni me znaju da sam ovde već i da nigde nisam izlazio, tako da... A gde živiš ti? U Banatskom Novom Selu, u opštini Pančevo. Aleksej, hvala ti puno na ovom gostovanju i što si otvorio dušu i lepo govorio o svom problemu. Evo, mi ćemo probati zajedno, zato smo i tu negde da jednog brata Rusa, da mu pomognemo da postane brat Srbin. A zapravo može da bude i jedno i drugo. Pa može, zato što kad imate prvo rusko državljanstvo, možete da imate dvojno, ako imate prvo srpsko, onda ne možete da imate dvojno sa ruskim. Ne možete, morate da bacite. Aleksej, hvala ti puno na gostovanju i na tome što se govori. Evo, mi ćemo probati zajedno da nađemo neki lep način da rešimo ovo. Hvala vama puno i ja se nadam da ćemo rešiti problem. Hvala ti, ja se nadam da ćeš ostati ovde. Pa, to se zaista od nadležnih organa, da li će... I da ti olakšamo malo život, pošto su to neki pravni problemi i birokratski. Eto, toliko za ovo uključenje, videli ste i čuli ste priču, mi ćemo svi zajedno kao televizija pokušati da nađemo rešenje za ovaj problem. Toliko za ovo uključenje, mi se vraćamo našem jutarnjem programu. Katarina. Hvala Ivane, najlepše, nastavljamo naš jutarnji program.